Ja sam te pitao, ti si mi govorio i kao to je samo za ovo za slika. Dobrodošli na pres konferenciju Teniskog saveza Srbije. Sa nama su danas evropska šampionka Teodora Kostović do 18 godina i predsednik Teniskog saveza Srbije i predsednik upravnog odbora gospodin Goran Đoković. Da zamolimo Teodoru da nam kaže kako je to osjećati se kao evropska šampionka i biti evropska šampionka i koliko je teško postati evropska šampionka. Pa osjećaj je fenomenalan, sav trud, rad, upornost su se isplatili. Veoma mi je drago što sam uspela da donesem zlato Srbiji, pošto prošle godine nisam uspela, osvojila sam bronzanu medalju na evropskom prvenstvu i to me je jako bolelo, tako da sam se ove godine vratila mnogo jača, još više motivisana i uspela. Hvala Teodora. Molim vas da pređemo na pitanja. Dobar dan. Pre svega čestitke Teodora. Zaista sjajan uspeh. Nadam se da će nastaviti u tom ritmu. Pa evo neka bliža budućnost, neki planovi. Hvala. Pa sledeće što treba da igram jeste završni Masters u Kini u Chengdu. To je Masters top 8 najboljih za kraj godine, tako da ću se potruditi da ostvarim što bolji rezultat tamo i pokušati da završim kao broj 1 na svetskoj rang listi. Čestitke i sa moje strane, Teodora. Ja bih te pitao, pošto sad si igrala u drugom kolu protiv Turkinje ove Čengiz, koja je 200 i neka u seniorima, jel možeš malo samo da nam, eto, verovatno si ti videla, izmerila si se tu sa nekim ko je, to je ipak krem tenisa kada je neko blizu top 200, jel možeš samo da nam kažeš kako si se osjećala tada na terenu, koliko smatraš da si blizu tog nekog nivoa koji već Turkinja ima, na primjer? Pa generalno taj meč nisam dobro odigrala, pošto sam direktno iz Austrije došla na turnir, ali kao po kvalitetu tenisa ja verujem da sam top 100 VTA i toga se držim. I jednostavno ona je taj dan bolje odigrala i to je to. Ćao Teodora, čestitke. Pa ako može par reći o tvojoj igri, šta smatraš da su tvoji kvaliteti najveći, na čemu mora da radiš? I druga stvar, koje tenisarke najviše voliš da gledaš, na koga se ugledaš i neke tvoje idole? Šta je bilo prvo pitanje, ja se izvinjam. Na čemu moram da radim? Ok. Pa moram da radim na fizičkoj pripremi pre svega, pošto mislim da je to jedna od najvažnijih stvari u sportu. I voljela bih da unapredim svoju mentalnu glavu, da mentalnu stabilnost, da budem još bolja u teškim momentima, u teškim trenucima, kad se meč lomi, da donesem pravu odluku i to je to. Generalno igračice kao igračice moram da ih gledam zato što su mi to protivnici, da se ugledam na nekoga nemam, uvek se trudim da budem jedinstvena i da drugi gledaju mene i da budem uzor drugima. Pozdrav Teodora, pre svega čestitke na velikom uspehu, znamo se Roland Garrosa. Recimo, prošle godine kod tebe, recimo, primetno bilo si bila nervoznija na terenu i slično. Da li je to jedna od stvari na kojoj si posebno radila, jer ove godine si, recimo, bila mnogo mirnija
kad se upitaju ta završnica mečeva. Jeste, drago mi je da se to primeti po rezultatima i po ljudima koji me gledaju. Pa radila sam na tome, radila sam sa psihologom dosta i stvarno mi je pomoglo. Jednostavno da ako hoću da budem najbolja, ja znam da to moram da se nosim s time, s pritiskom, jer kako kažu, pritisak je privilegija, tako da. Evo još jedno sa moje strane, gde vidiš da ti je igra, na kojoj podlozi ti je igra najjača, gde vidiš sebe, pošto mislim svi teže ka all aroundu, ali koja podloga ti je najjača i kako si stupila u svet tenisa, da li je postojao neki igrač ili neki meč koji pamtiš kao mlađa koji ti je ovako nekako zapao, ostao u glavi? Pa generalno podloga kao podloga, ove godine imamo osvojen turnir na sve tri podloge, znači imam turnir osvojen na travi, šljaci, betonu. I mislim da mi je najveći procenat trenutno na travi, ali za mene to ne predstavlja, nemam omiljenu podlogu stvarno, svuda se osjećam super kad igram svoj najbolji tenis, verujem da niko mi ništa ne može. I drugo pitanje? Pa uglavnom odrasla sam uz Noleta, Anu i Jelenu. I najviše sam njih pratila zato što su naši i trudila sam se da im dam podršku i stvarno su me motivisali i inspirisali. Ako nema više pitanja, zamolit ćemo predsjednika gospodina Gorana Đokovića da... Ilo ovako još. Da, dobro dan svima, čestitke za Teodoru, svaka čast, posebno za finale gde je ovo, što bi rekli, razvalila sa 6-0, 6-1, tako da stvarno mi smo svi ponosni, prvo je za sebe, mi smo ponosni u Srbiji, Teniski savez Srbije i tako dalje, ona je u programu našem i nadam se da sada i u Kini će napraviti dobar rezultat i da opet sačekamo ovde u velikom broju ovako kao što je sada. Hvala vam puno. Sada će gospodin Đoković predati zahvalnicu Teodori. Hvala vam što ste prisustvovali pres konferenciji Teniskog saveza Srbije Teodora Kostovića.